drugi, ulazim u drugi mjesec kako ništa nisam spomenuo. Eto, da još malo mi bude pritugo, pa ću nam opet glavu soliti. Svađu između Stefana Karića i Ivane Šopić. Pomirili su se pomirili, naravno, to tako i funkcioniše u vezama gdje postoji ljubav. Partiju svaku noć. Da, partiju, ja sam čuo u jednom momentu da je ona rekla, je li moguće da si ti zaspao u jednom momentu, tako da što se njih tiče, oni lepo funkcionišu. Iva i Filip, njihov odnos je onako promenjiv, čas se svađaju, čas su dobri. Da, evo stigla baš i poruka, kaže, od fanova Filipa i kažu, pitajte Ivo ako ti, da li, fanovi Ive pitaju Filipa, da li ti još fali krevet moj? Eto, vidjet ćemo, pitat ćemo to Filipa, da li možda njemu fali njihov krevet. Evo, dok mi malo oko časkamo, ja bih zamolio Milicu Kemez da dođe, eto, kratko do radio Amnezije, imamo neko pitanje za nju. Ali moram da kažem da ćemo, Bane, da pripremim sljedeću emisiju koja će biti, eto, pričat ćemo malo o sociološkim fenomenima u realityu, u zadruzi. Kakvi to fenomeni imamo, na koje načine predeljene, to malo ćemo emisiju posjetiti njima. Onda tu jubilarnu 40. radio Amneziju. Tačno, bit će ta anonimna pitanja naših zadrugara, kažu da su se jako dobro spremili, naoštrili. Da jedno čekaju. Da jedno čekamo da vidimo ta pitanja, kome ko što želi da postavi, ali gdje svoj potpisa, pa da vidimo o čemu se radi i kako će oni odgovarati na to. Bane, vidimo, nije ti lako, eto skoro, ovo nam je 38. emisija, imali smo prošle sezone 39, to je negdje, znači... Prošle sezone? U zadružnju zasnili 39 emisija, tačno da je sad ovo neka, kada pogledamo, 77 za dve sezone. Za dve sezone i u prvoj sezoni su imali preko 25 emisija, znači preko 100 radio Amnezija. Nešto, tako je. Ne znam kako misliš da ja mogu da vodim razgovor. Sad ne vodim razgovor, ti si pometak meni, ja nemam razloga bilo što da pričam. Izvini za sve što sam pogrošno radila, izvini za sve što sam preuvičala. Izvini što sam te izazvala da... Jel znaš kada ćeš da mi se izvini? Kad budeš vidjela kada? Eto, ta ćeš reći, jeste, preuvičala sam, bio si možda razvijen, ljut, besan, popio si. Mi smo uvijek profesionalni i uvijek se trudimo da iznesemo. Bio sam malo i bešti, sve. Ali pre nego što mi klipi, izvini. Nema, Tara, neću to da slušam, uopšte ne znam. Bešti, bio si, popio si. Ajde, ne gubim vreme na ovakve gluposti, molim. Znači, jednostavno, kad budeš videla klip, reći ćeš sve to. Jesam, dovela si me do ludila, jeste. Jesam, i ljubao sam. Na primjer, jedna, pa evo, kada je bila jedna radio Amnezija u... To je bila jedna nedelja ljubavi. To ti kažeš. Prekini da pričaš. To je bio vođa, pričalo se dosta o tome. Nešto što ne misliš, neću pričati. Mnogo poruka stiglo, evo jedna poruka stigla baš i za Mimu. Kaže Mima, da li ti je orac samo paravan da zaboraviš na Mionu? Vidi, sjeka sve, emoci su ti jake. To je bila jedna poruka kada su to trebali oni da nastupaju zajedno. Kada je bio Stefan Karić, vičeš k meni, izvini. Tako je. Tog 12. februara. Mislim, tako da uživam, da si pijan, ja sam te zamaran, što mi je smetalo, koliko se tako brzo ovdje, za jedan dan ili samo za par sati, uvažujem svoju glupu foru za Maju, i tako dalje, ne treba da biti zamaran te stvari, krivo sam, izvijem. To nije foru, to je nešto što sam ja vidio. Znači, ovoliko je virela štikla od stopa. A predatori su ti koji nemaju milosti, kao što znate, jer zadruga 3 može biti samo jedan pobednik, a budemo osjetio da ovo iskreno urešeno da ćemo i u ovoj sezoni 3. Ovako da nije bilo virusa, bi prošlo još više. Naravno, zato ćemo da poslušamo jednu pesmu. Nešto što je stvarno trebalo da nam bude divno već. On zna za koga je specijalna pesma. Pijen cirka, veselim se, ti tamo igraš, dolazim do tebe, ljubimo se. Ljubimo se. Posle mjeseci po dan. Hvala ti što si ljubio. Vesna Zmijanac. Što si mi prostio sve njegoške za mjesec dana. I pre toga. Ali ti misliš da je ono s Mensurom oprostivo? Poznavajući mene. Aj, iskreno mi sad odgovori. Nije oprostio, hvala ti što... Nemoj da sereš više, da mi se tu zahvaljuješ, mi glumiš neku patetičarku. Ok, ne glumim patetičarku. Glumiš patetičarku, kao je. Ja lepo te pitam. Jel misliš da je oprostivo? Nije oprostio, hvala ti što si mi oprostio. Nisam zaslužila mi oprostio, što sam pravila sve vreme greške, ja bih 9 mjeseci. Ja sam tako je krivo. Dobro, slušaj, izduvat ćemo se par dana pa ćemo da razgovaramo. Kad budeš spremna, iskreno i normalno da razgovaraš sa mnom. Bez ovakvih sranja, glupstva, ne znam. Ja kad pričam kako misliš, onda ne valja. Kad pričam kako ti misliš, onda ne valja. Evo, pričaj kako misliš. Ajde, pričaj kako misliš. Ja sam ispričala za 2 sata sve što sam mislila. Šta si mislila? Ajde. Mislim da smo i ti i ja krivi za sve što se nama dešavalo u vezi, za raskid. Da si ti većinski krivi za što si previše zahtjeva i previše tražiš od mene. Znao si s kakvom osobom ulaziš u vezu, znao si kako je moj ponašanje, opet ti tražio da se menjam. Promijenila sam sve.
pod konac sam se dovela, opet nisam valjala stvari koje ne radim iz inata, tumačiš kao inat, kad radim iz inata i opet se ljutiš, konstantno se ljutiš na mene, sve ti smete, kada ti ja zamaram stvari ti govoriš da ćeš i promeniti, promeniš dve, tri situacije. Ko si učer na ljutim? Mogu da završim. Ko si učer na ljutim? Ja se konstantno ljutim po tebi. Mogu da završim. Ti si zadnjih 10 dana konstantno drkaš za sve i svašta. Ne mogu ni da završim. I nisi dovela ništa pod konac. Što si ti dovela pod konac? Pre samo mesec dana je bio menstrual. Zašto je to dovedeno pod konac? Mislim da pinate da je bilo. Danas. Uopšte ne shvataš da ti svojim glupostima i svojim nekim doživljajem kakvu težinu ima to što ti pričaš. Nisi svestan. Meni neko stavlja na teret da radim nešto što ne radim, što ne želim da radim, što nikad nisam radio. Meni vrta, vrta. Ne, nisam ti vrtao ruku, otao sam ti cigaretu, istog trenutka sam tu ruku pustio, trestao cigaretu, pod i otišao. Jer si me istom tom cigaretom koja je bila u toj ruci opekla 3 sekunde pre toga. A nije okej, ne mogu da razgovaram s tobom. Pričat ćemo za par dana. Ovakav tvoj razgovor, nema.